Dobro jutro još jednom Aleksandra, dobro jutro gledalcima. Mi se trenutno nalazimo u sportskom centru Žarkovo gde je u toku radionica koja je potpuno besplatna i koja motiviše mlade devojčice da se aktivnije bave sportom. Po nekoj statistici čak dve od tri devojčice uzrasta 7 do 14 godina su neaktivne u bavljanju sporta, ali tu su vrhunski profesionalci koji će na potpuno besplatan način motivisati mlade devojčice i žene da se uključe u sportske aktivnosti. Sa mnom je Jelena, koordinator Instituta za ženski sport. Jelena. Dobro jutro, hvala što ste došli. Kao što ste i rekli, Institut za ženski sport evo počinje svoju treću sezonu besplatnih školica sporta širom cele Srbije. Mi smo iskoristili ovu priliku da napravimo jednu edukativnu radionicu za devojčice osnovnoškolskog uzrasta, da obeležimo naš rođendan koji sutra slavimo, tako da pozvali smo sve devojčice koje su članice naših, kako se zove, školice sporta, da prisustuju ovde, samim tim da nekako to obeležimo. Institut se trudi da devojčicama približi sport i da ih privoli, motiviše i da nekako uđu u taj svet sporta i osete te čari sporta u kojima svi mi uživamo dok radimo sa njima. Hvala, Jelena. Pored Jelene, tu je i Irena, koja je psiholog i koja sa psihološke strane utiče na motivaciju devojčica da se aktivnije bave sportom. Irena, izvolite. Dobar dan, hvala i od mene što ste došli. Ono što nam je jako važno da kažemo je da pored tih, da kažem, sportske aktivnosti koje organizujemo za decu, od same ideje našeg postojanja i ideje osnivača jeste da oni prolaze kroz razne druge edukativne i zabavne aktivnosti. Jedna od tih jeste i ova današnja radionica. Stalno imamo neke nove teme i gledamo da nekako deci približimo aktivnosti koje su dobre za njih, a kroz koje mogu da prođu kroz sport. Ono što je nama najvažnije je da zapravo učestvujemo u njihovom razvoju i da prosto pružimo im šta je sve to što sport nudi kao benefit, da tako kažem, kao neku povlasticu. Ovde su pripreme, je li tako, za... Deca su trenutno, da, ovo je nastavak naše radionice koju izvodi kolega fizioterapeut. Na početku su imali tu psihološku radionicu na temu frustracija i tolerancija. Kolega sad sprovodi neke vežbe koje su vezane za kičmu, tako da nakon toga će imati trenažni proces i aktivnosti, tako da trudimo se da nekako to objedinimo, da što češće prolaze kroz ovaj vid aktivnosti. Danas je ovako, možda malo aktivniji sadržaj i puniji zato što obeležavamo ipak tu godišnjicu i treću godinu upisa u naše besplatne škole i ovim putem ujedno i pozivamo sve devojčice osnovnoškolskog uzrasta da nam se pridruže, da potraže naše informacije na Instagram i Facebook stranicama kao i na našem sajtu, da je sve potpuno besplatno i da prosto samo treba da se pojave na lokaciji koja im odgovara prvog puta. Dobro, hvala Irena puno. Ovim putem pozivam sve roditelje i sve devojčice uzrasta od 7 do 14 godina da se priključe u ovoj potpuno besplatnoj radionici i da učine nešto za svoje zdravlje i za svoje bolje sutra. Toliko o tome, idemo na kratke reklame.